Nacrtala sam prvo jelo. Hoću šarenu hranu. Spremite mi nešto šareno. Čekam, možete da počnete? Ja već imam pobedničku ideju. Trebaju mi okrugle kalupi. Odlično. A sad ću iseći krugovi od kora. Odlično je ispalo. Da, svaka mi čast. O, to je super. A zatim mi treba nož. Dakle, iseći ću koru na 2 dela. A sada uzimam poslastičarsku kesu sa filom. Sečem kraj i sipam fil na 1/2. Da, sada treba razmazati fil. Napravit ću još nekoliko slojeva. A sad ću sipati u ruku puno M&M's bombona. Svi ih vole, jel da? I ja ih obožavam. Stavljam tortu na stranu, pokrivam marcipanom, tako je. I treba će mi još malo šarenog marcipana. Stavljam sve na sto. Uzet ću crvenu kuglu i razvaljati je. Tako je. Uradit ću to sa svakom bojom. Kada sve trake budu gotove, stavit ću ih na tortu u obliku duge. Zatim ću napraviti oblake od fila. To je veoma ukusno. A Michael, a šta si ti smislio? O, imam ideju. Treba mi šareni fil i male kore koje mi je dala šef. Dakle, fil, kora i tako nekoliko slojeva. Moja torta nije tako lepa kao kod šefa. A Michael, unuče, šta to radiš? Ja, od tvoje torta nije nešto, a došla mi ideja. Uvek nosim sa sobom set za pletenje. Hajde da probušimo tortu, onda će se sigurno držati. Bako, ti si genije, uspelo je. A sad ću dodati slatkiše. To su moje omiljene žele bombone. Istopit ću ih u mikrotalasnoj. Sad čekat ću malo. Da, sad ću da vidim. O, da, super. Preliću tortu tečnim želeom. Odlično. To će sigurno biti ukusno. Sviđa mi se. O, hoćete da vidite šta sam ja smislila? A meni će trebati voće. Odlično odgovara za ukras torte. Ej, stanite. To se ne smije jesti. Iseći ću jagodu na 2 dela. I staviti ih oko torte. A zatim ananas, kiwi i borovnica. Da, ostalo još malo. Gotovo. A mala Vivian će biti oduševljena. A probaj brže, draga. Prijatno. Super. O, što je to? Ne, to mi se ne sviđa. Kako to uopšte jesti? Ja, fuj, sklonit ću to sa mog stola. A šta je ovdje? Opa, to je voćna torta. Izgleda jako dobro. Sad ću je probati. O, preukusno. Oduševljena sam. Svidjelo mi se. Opa, a ovo je prava duga. Sad ću probati. Unutra su M&M's bombone. Obožavam ih. Dakle, treba izabrati pobednika. Ipak je pobedila baka. Ja sam pobedila. Ne mogu da verujem. A sad mi spremite nešto sa Pringles. Obožavam te čips. Hajde, čekam kreativna jela. Čips, ali to nije zdravo. Neću ga koristiti. Onda ću ga i ja uzeti. Već imam nekoliko ideja. Eto čega treba spremati. Sama sam uzgajala šargarepu. Michael, pogledaj. Ja, vaša generacija uopšte ne jede povrće. Ali uzalud, baš je zdravo. Dakle, cvekla je šargarepa, odlično. Napravit ću čips od povrća. Iseći ću povrće na tanke komade. A zatim staviti to sve na pleh. I šaljem u rernu. Ostalo je samo sačekati nekoliko minuta. Stavit ću vreme da ne zaboravim. Da, a sad se mogu odmoriti. Jao, čips od povrća. Šta sve neće izmisliti baka? O, ideja. Promešat ću čips blenderom.
Da, sad ću ga izmrviti. Gotovo. Zatim uzimam kolu. Obožavam je. I sipat ću je u pakovanje od Pringles. Tako je. Zatim mi treba brašno. Ima ga baš mnogo. Ojoj, prenagli pokret. Dakle, sipat ću u pakovanje malo brašna. A sada zatvaram i mešam to. Ostalo je ugrijati u mikrotalasnoj. Već je spremno. Da vidimo. Kako vruće. Hajde da vidimo šta nam je ispalo. Da, to su kore. Šta može biti lepše? Isekao sam ih, ali ne do kraja. Jer ću između staviti kobasicu. Da, tako je. A sad ću narendati si. A već sam sve pripremio. Sira ne može biti previše. Sklanjam višak. I ostalo je samo istopiti sir. Uradit ću to uz pomoć fena. Kako lepo miriše. Preliću ketčapom i senfom. Da, gotovo. Jao, čuje se alarm, šta se desilo? Bako, što se deneš? Izvinjavam se, uplašila sam se. Moj čips od povrća je spreman. Kakav miris. Pogledajte. To je baš ono što mi treba. A šta ja da radim? Tačno. Pokriću pakovanje Pringles papirom. Zatim ću pripremiti obojenu tečnu čokoladu. Zatim ću naneti čokoladu na papir. Da, napravit ću čips, ali od čokolade. Gotovo. Napravila sam celo drvo od čokoladnog čipsa za Vivian. Izgleda baš moćno. Hajde, draga, brže probaj. Izaberi najbolje jelo. Mislim, moje jelo. Prijatno. Odlično ste se potrudili. Počet ću od ovog čipsa. Izgleda baš čudno. Juu, to je povrće. Mrzim ga. Fuj. A bolje da probam ovo jelo. Izgleda baš zanimljivo. Wow, kako ukusno. To mi se sviđa. Liči na sendvič. A šta je ovdje? Wow, pa to je jelka od čipsa. Još se i vrti. A kakav je ukus? O da, to je prelepo. Šokirana sam. Rešeno. Šef je pobedio. Čestitam, to je najbolje jelo. Nisam ni sumnjala. Svaka mi čast. Nova želja. Hoću koktel. Hajde, spremajte. Okej, treba će mi krofna. Stavit ću je na čašu. Nešto nije u redu. Krofna je premala ili je čaša prevelika? Ne razumem. Dobro, krofne više nema. Okej, pokušat ću sa drugom krofnom. Ali prvo je treba raširiti. Uradit ću to sa 3 krofne istovremeno. Odlično. A sada stavljam na čašu što više krofna. I preko ću staviti još jednu krofnu. Ubacujem slamke. I pravim oči. Gotovo. Treba ukrasiti koktel šećernom vunom. Odlično. Sviđa mi se kako je spalo. Svaka mi čast. A meni treba pomoranđa. Iseći ću je. Odlično. A sad ću iscediti sok u čašu. Jo, a nemam dovoljno snage. Michael, pomozi mi. O da, čekao sam taj trenutak ceo život. Bako, daj mi pomoranđu. Stavit ću je ovdje, a sada cedim. Da, odlično. Jao, sve mi je upalo u oči, a ne vidim ništa. Pomozite mi. O ne, a prosulo si naše koktele. Jo. Šta? Samo jedan koktel? Dobro, onda je on. Dakle, spremite mi, molim vas, krofne. Dobro, mala.
Treba sipati testo u aparat za krofne. Da, tako je. Odlično mi ide. Bako, a ja pravim šarene krofne od šarenog testa, pogledaj. Mislim da će se dopasti maloj. Izglede super. O da, tu su sve boje duge. To je to. Sada zatvaram i čekam. Stvar, gdje je naše crno testo? Evo ga, svaka čast. Ja mislim da su najlepše krofne crne. Sad ćete se uveriti u to. O da, to je savršena boja. Pogledajte. O da, divno. A sad mi treba vatra. Bako, bu. Ajoj, nije mi dobro. Bako, jesi li u redu? Ma ne boj se, to Wednesday sprema svoje crne, užasne krofne. Wednesday, prestani da plašiš Baku. Ja nisam kriva što je tako nežna. Dakle, ispeći ću marshmallow. O da, savršeno. A sad ću ukrasiti krofne tečnim marshmallowom. To će biti kao paučina. Divno. Također ću dodati paukove kao ukras. Divno. Završila sam. Stvar, jel ti se sviđaju naše krofne? Da, i meni isto. Baci kocku. Pa dobro, a ja ću posuti krofne šećerom u prahu. To izgleda kao sneg. Divno, svaka mi čast. Ostalo je dodati voće. Lepota. A baka je završila. O, Bako, ispalo je super, svaka čast. Hvala, draga. Dakle, moje šarene krofne su također spremne. A sad ću dodati... Sve sam prosula. Ali tako i treba da bude. Super. Ja sam završila. Prijatno mala. Wow, kakva lepota. Jedva čekam da probam vaše ukusne krofne. Hoću da probam prvo ovu krofnu. O da, oduševljena sam. Svaka čast. Wow, ove krofne izgledaju jako dobro. Njam, njam, njam. Ukus je divan. A ove krofne izgledaju jezivo. Ali svakako ću ih probati. Wow, to zaista liči na paučinu. A kakav je ukus? Wednesday, ti si genije. Koga je zabrati kao pobednika? Znam, pobedili su svi. Svaka čast. O da, pobedili smo. Super. To? Spremite mi, molim vas, pastu sa škampima. Mnogo ih volim. Naravno, draga. Odličan zadatak. Znam jedan recept koji će vas oduševiti. Stvar, donesi mi sve sastojke iz crne kutije koju sam ti zabranila da otvaraš. Da, a vreme je da napravim kulinarsko remek delo. Nemojte me pitati od čega ću spremiti svoje špagete. To je strašna tajna koju vam nikad neću otkriti. Pa dobro. A reći ću vam nešto. Dodat ću sok od borovnice. A zatim staklene nudle. Samo nemojte nikome reći, to je tajna. Odlično. A vreme je da serviram svoju pastu. A ukrasit ću je hobotnicama.
O, za malo da zaboravim. Hvala ti stvar. Evo našeg sosa. Pogledajte kako divna boja. To je to. I ja sam završila. O, naježila sam se. Da, ja isto. Dobro, ja ću napraviti domaću pastu od brašna. To nije teško. Jao. Apči. Enid, pazi malo, nisi sama ovde. Ups, izvinjavam se. Dobro, a sad je vreme da dodam jaje. Tako je. Ostalo je sve to promešati. Wow, odlično mi ide. Pogledajte kako veliko testo sam napravila. Sad ga treba podeliti na komade. I obojiti u moje omiljene boje. Da, svaki komad će imati svoju boju. Divno! Sada mogu razvaljati testo i iseći ga. Obožavam da kuvam. To je tako zabavno. Odlično! Stavljam sve nudle da se kuvaju. I čekam. O, svaka čast, unuko. A kako su moje špagete? Zamagljene su mi naočare. Ne vidim ništa. Gde su klješta? Da, treba staviti testo na tanjir dok se nije zalepilo za šerpu. Odlično. Konačno vidim sve. Za malo da zaboravim da prelijem sve kečapom. Ovako, a vidi moje nudle. Napravila sam jako lepu pastu. Dakle, moj ručak je spreman. O, svaka čast, draga. Završili smo. Wow, svaka vam čast. O, kako strašna pasta. To više liči na balet. Uj, neću da je probam. Bolje da probam ovu prelepu pastu sa kečapom. O, da, izgleda divno. I ukus je super. Oduševljena sam. A sad ću probati ovu pastu. Wow, tu su latice od cveća. O, da, oduševljena sam. To je najbolje jelo. Oduševljena sam. Enid, ti si pobedila. Čestitam. To, super! Tako sam se trudila. Uživaj, draga. Hoćete mi spremiti neki lep koktel, jeli? O, naravno, mala. Imam šarene bombone za to. Od njih ću napraviti veoma ukusno i lepo piće. Dakle, treba ih samo istopiti fenom. Kako je moćan! Prokletstvo! Isključila sam ga. Dakle, istopit ću bombone, a zatim sipati ih u kalup. Evo mog kalupa. Svaka boja ide u odvojeni kalup. Tako je. Zatim žuta, ljubičasta i naranđasta. Kakva lepota. A sada to sve treba zalediti. Uradit ću to uz pomoć spreja za smrzavanje. O, da. Završila sam. Kako hladno. Gledajte šta sam napravila. Ovakve lepe jestive čašice koje mogu napuniti sprajtom i šlagom. Dakle, prvo sipam sprajt u svaku čašicu. Tako je. A zatim dodajem šlag. Lepota. Bako, šta se dešava? Jesi li dobro? Celer mi nestaje u blender. Uspela sam. Dakle, zatvaram blender i uključujem.
Napravit ću za svoju unuku najlepše piće od povrća i zelenila. To će biti i ukusno i zdravo. To je to. Ja, fuj, bako, jesi sigurna da je to dobra ideja? Miriše užasno. Da, nemam komentar. Ja ću spremiti svoj omiljeni koktel od soka i žele očiju. Prvo ću ukrasiti čašu sirupom, a zatim ću sipati unutra gazirani sok. Tako je. I na kraju ostalo je dodati žele oči. To će biti ukras. Hvala stvar. Super. Užas. Prijatno, mala. Wow, sve je tako zabavno. Probat ću prvo ovaj koktel. Wow, prelepo. Kakva je to čaša? Jestiva, ozbiljno. Kiselo. Hitno treba popiti nešto slatko. Uj, kakav je to smrad. Odvratno. O, da. Konačno. Kako prija. I žele oči su super. Oduševljena sam. A Wednesday pobedila. Čestitam. Konačno. To nije fair.